Ljudi, prvo svima, evo nas ponovno u 9 ljudi, danas ćemo igrati Football Challenge. Znači, fora je, pogodimo tu i kaj da krenemo. Prvi pokušaj. Promašaj. Idemo na drugi. Ono sam u selu. Maši. Stavite. I sadimo. Treći pokušaj. Maši. Maši. Idemo sad. Nebitno. Možemo sve ovo da pobedimo. Pokušaj. Ajde, ti si ne čuješ. Mrš! Ljudi, možda se izviniš. Izvini. Komarac. Nastavljamo malo. Komarac, babu sred bijela dana. Nisam kod babe. Umesto ova dva promene. Druveće. Tako. Tako je. Buljubi. Tako. Baba treba mi voda i da opere. Oba skinuta! Dobre! Idemo. Evo sad ova dva da skinemo. 3. Zrobi. Stavite! Ostavi više, daj mi tu loptu vam. Na što ti to liči? Rekla sam ti nešto. Idi u Bašićevu pa šutaj kako hoćeš. U onu šupu tamo. Još jedan neki tamo pada lopta, ja ću ti je slomiti. Baba, da li snima? Beži. Nervozi se. A sad treba se dogodi tačno, a? Evo, dva pokušaj ako promašimo taj dva. Onda idemo na jedno. Ne. Izvinite. Oba skinuta, to je to. Opa, idemo. Sad ćete da vidite te prepreke što su bile. Ovo, Šta radiš? Sadim u bericu. to drve, Da kupite Ček. slatko. to i to. Ne znam se, to je bilo to. Ne, i u stvari pasa. To bi bilo to što se tiče ove epizode. A što se lako se svi ovaj klip, obrazno bacite like, share, subscribe i mi se vidimo u nekom narednom. Samo sebe da vidim. Pozdrav.